očekujemo da će sve biti u redu sa pregledom testova. 23. znači naredni utorak je rok za eventualne žalbe. S obzirom da imamo izmene da se sve pregleda online, očekujemo da će malo biti žalbi i da ćemo nakon njihovog rešavanja imati mogućnost da učenici dobiju svoje konačne rezultate. Oni već i ove preliminarne mogu pre roka za žalbe da posredstvom svojih šifara pogledaju i da na osnovu toga odlučuju da li ima elemenata za žalbu.